istine, stigao sam s mora. Gdje je brat Stevica, šta ti bi s rukom, čoveče? Ujela me neka hobotnica. Nego znaš šta sam primijetio, malo me podsjećaš na mečku kad pogledam, mislim, malo imate sličnosti neke. Pa čekaj, kako to misliš? Ne, iskreno, toliko si pocrnao na tom moru da si bukvalno kao nove felne koje sam uradio, iste boje si kao one. To sam samo pocrnao jesam. Da moje kuće jutro nakon kućne žurke koju sam napravio. Mnogo čaša, flaša pored bazena, limenki od piva, tu su otpušci od cigareta, ovo je letnjikovac pored bazena, tu smo uglavnom svi sedeli, tu je neotvoreno pivo, otpušci po laptopu, to mi nije jasno. U bazen je u okej stanju, ajmo da vidimo unutra, ima i tu dosta pića, jeli smo pice, to je ono glavno, ali ajde ja sve ovo da očistim. Pa da pre nego što sam sve sredio, prvo sam ja oprao mečku, pa polako zastalo. Bukvalno sam se premorio, ali sve je sređeno za nekih 2 sata. Sutra u 8 uveč izlazi najjača žurka. Sebi 24 sata da napravim najjaču kućnu žurku. Bazen, piće, hrana, ozvučenje. Dalje kapiram da može da prođe. I dalje imam piva, ali idemo da kupimo. Pazarimo u metrou, kao što vidite, puno je korpa svega i svačega. Sve se to sortira u 2 frižidera. Na vašu žalost neće doći Mare Filipović, on je na moru, igra ovako. Koliko treba kaži. Šta mislite, ko su gosti? Lajkujte za par dva, pišite. Dao sam sebi 20. Igram igru kao profi. Pametni potezi, Jokić. Volt, volt, volt. Imam jaku struju, puštam ljudima da. Igram igru kao